Usled ukrajinske krize, novi udarac za Rusiju, njihov olimpijski tim u umetničkom klizanju osvojio je zlatnu medalju, ali odličje im ne dodeljuju. Zvanično zbog pravnih problema, nezvanično, kako prenose medije, Ruse sumnjiče za uzimanje dopinga. Da li je ovo sportski ili još jedan politički skandal za koji će Moskva tvrditi da je lažirana afera i novi oblik pritiska na nju? Zbog čega se banke u Evropi plaše da će i one pretrpeti ogromne gubitke ako se nastave sukobi oko Ukrajine? Hoće li se to preliti i na filijale tih banaka u Srbiji? Hoće li nam Evropska unija dozvoliti da sklopimo ugovore o slobodnoj trgovini sa Kinom? To su samo neka od pitanja za naše goste, analitičare, Dimitrija Milića iz Novog trećeg puta, iz Stevicu Dđanskog iz Centra za međunarodnu saradnju. Dobro jutro, dobrodošli u naš program. Hvala vam što ste ovoga jutra ovde. I hajde da krenemo od sportskog dela večernjih novosti. Večernje novosti ovoga jutra pišu o tome da je odložena ceremonija dodale medalje u ekipnom takmičenju u klizanju na zimskim olimpijskim igrama. Na pomolu je prva afera na zimskim olimpijskim igrama, kažu novosti, ruski klizački tim u sastavu, pa su oni sad tu nabrojali kako se svi ti sportisti prezivaju. Osvojili su u ponedeljak zlatnu medalju u ekipnom takmičenju, međutim, ceremonija dodele odličja, koja je trebalo da bude juče, nije održana zbog navodno pozitivnog doping testa jednog ruskog klizača pre dolaska u Peking. Sportistima iz Rusije su i pre nekoliko godina pripisivali da su masovno uzimali doping i Kreml je tada tvrdio da je zapravo Zapad taj koji smešta kako bi bacio ljagu na Rusiju. Da li je ovo sada takva afera? Šta kažete? Vidite, stvarno je to nezgodno da sad ocenjujem šta ako jeste dopingovan. Mislim, znači da sad mi ulazimo u to, trebalo bi da, ako postoji neka pravda, ali mi smo na našim primjerima shvatili da pravde baš i nema previše, ali treba pustiti da se to istraži i da se vidi. Znači, kada bi bilo sve isto, mi smo malo komentarisali ovako kroz šalu kako sportisti da bi prešli granice su spremni na svašta, ali setimo se ovog Lance Armstronga, malo pre smo spominjali, koji je čovjek bio živa legenda, pa na kraju se otkrilo da je... A setimo se onda Phelpsa, koji je bio projekat. Znalo se pre olimpijade da će osvojiti 8 medalja da bi bio... I sećate se kako je pokrao Milorada Čavića. Svi su golim očima videli da je ovaj bio brži, ali jednostavno nema baš pravde. Tako da i ovde, da li je to sad politički neki pritisak, da li žele opet da naprave, da isprovociraju nešto ili ne. Ja se zaista nadam da ne, ali... Uvijek može se dovoditi neka sumnja. Ja sam sad opet, ja moram da, pošto stalno branim Đokovića u cijeloj priči, gledali smo sad Nadala i Medvedeva. Nadal je gubio 2-0, iznojio se, nije imao snage. Posle pauze je jedan put pobedio 3-2. Znači, to može se dovoditi u sumnju, a može se desiti da je čovjek radio sve pa je prešao krizu. Znači, zaista bi bilo da sad mi, mislim, vi kao voditelji, ja i vaš gost, da mi sad o tome nešto... Nadamo se da mi... Neko vaše mišljenje, kako Dimitrije vi gledate na ovo? Slažem se sa svojim tezama. Zato što, kao neko ko se ne razumu sad te tehnikalije sporta, naročito kako funkcioniše doping i tako dalje, ne mogu da dajem ni vrednosne sudove, jer to je tačno. Različiti sportisti i legendarni su imali različite momente gde su posezali, ne bili još dodatno, za još malo prelazili onu granicu koju su već postavili same sebi, tako da u tom smislu ne bih dao ovde vrednosti sudove. A koji bi eventualno bio razlog Zapada da pritiska na takav način Rusiju preko sporta? Da li to može da se, ukoliko je tačno, poveže sa Ukrajinom? U suštini, Kina je organizator događaja, tako da sad ne znam ko je tu kriv i zašto, možda zapravo niko, kao što je gospodin Dađanski rekao, tako da... Ne, pa to za Zapad vas pitam baš zbog tih tvrdnji Kremlja da im Zapad smešta kako bi bacio ljagu na Rusiju. Dobro, to sad svi, kako se zove, politizuju svaku situaciju u kontekstu sa sadašnjim okolnostima, uvek se može to raditi, ali, kažem, u ovom slučaju ne bih nešto da mogu davo sudove vrednostne. Gospodine Dađanski, nešto što je u medijima prethodnih dana bilo veoma aktuelno i dalje je, šta su mediji preneli juče, jeste to da evropske banke odustaju od poslova sa Rusijom i da se najviše plaše sankcije koje ima prete Rusiji zbog Ukrajine. E sada, ako bi Rusiju isključili iz tog međunarodnog platnog prometa, kažu bankari da bi 25 milijardi dolara dugova ostalo nenaplaćeno. I kakav bi to bio udarac za banke na celom kontinentu? Vidite, isključiti jednu zemlju te veličine, znači sad nebitno da li se zove Rusija ili bilo koja druga, iz platnog prometa, prvo mislim da to nije moguće, zato što bi štete bile velike. I mislim da je to sve, i nadam se,
da tu postoji razum i da je to sve u stvari u smislu pritisaka s jedne i s druge strane da bi došlo do konačnog nekog dogovora ili rešenja ili nazovimo kako. Mislim, problem još ne postoji, više se fabrikuje, ali da kažemo dolazi do rešenja. Banke se naravno boje, oni bi plasiran kapital, ko će to njima nadoknadi i kako će nadoknaditi. On niko o tome ne priča, čak i kada se govori o sankcijama ili o bilo čemu, niko ne kaže, ali kad mi to uradimo, pomoći ćemo tima koji su nagrabusili. Najviše će stradati Evropa, naravno. Mislim, jer prošlih sankcija kada su uvedene 2014. godine, najmanju štetu ima Rusija i najmanju štetu ima Amerika. Najveću štetu su imala Evropska unija, to je zemlja Evropske unije. Da, u ovom slučaju pročitao sam da Nemačka, Italija i čini mi se Francuska, da su to zemlje kojima bi bilo nenaplaćeni dugovi, da su to kao najveće desetinama milijardama dolara dugovi. Sad, da su samo one, ne verujem, ali one su najrazvijenije zemlje Ruske unije, pa su vjerojatno apostrofirane. Znači, ako bude ko će imati najveću posljedicu, verovatno one. Znate, postoji tu, to je geopolitička igra, očigledno američke strane i u drugoj strani Rusije, Kine i nekako su svi našli između toga. Znači i mi kao mali onako partner koji ne znamo šta će se desiti i ne utičemo, hvala Bogu, ni na šta, ne može nikad nas optužiti da smo mi za nešto krivi, ali s druge strane Evropska unija koja očigledno nema jedinstvenu politiku. Znači mi smo svi na neki način deo Evropske unije. Znači nismo Evropske unije, deo Evrope smo, ali imamo različite stavove između Nemačke koje ne odgovara vjerojatno za zaoštravanje, a ne znači da neće da zaoštriti, i Poljske koja bi to želela. Mislim, karikirao sam dve zemlje gde je to otprilike tako. Ali mislim da na kraju, ne mislim, sigurno sam da na kraju da najmanje odgovara Evropskoj uniji da dolazi do zaoštravanja bilo čega. To je sigurno. Koliko je, Dimitrije, verovatno i realno da će Zapad zaista odlučiti da isključi Rusiju iz međunarodnog platnog prometa, ako se uzme u obzir ovo što je gospodin Deđanski malo čas rekao, a to je da bi Evropa trpela najveće posljedice? Verujem, ako dođe do ruske invazije o kojoj se sada govori na ukrajinsku teritoriju ili bilo koje intervencije, to je jedan od alata koji se spominje iz razloga što kada je Donald Trump uveo najoštrije sankcije možda ikada državi Iran, one su podrazumevali neke slične mere kao što sada govori vezano za Rusiju, s tim što je Iran mnogo manje ekonomije i su to dosta skupo platili u smislu što se, kažem, za mandata Trumpa od kada su te sankcije uvedene, iranska ekonomija prepolovila. S tim da treba uzeti u obzir to što po pitanju Rusije postoji neko načelno slaganje između Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država u smislu da se oni ne slažu oko bilo kakvog ruskog mešanja u ukrajinska pitanja, govorimo vojno o ome što se govori sa ovim gomilanjem trupa, tako da bi pretpostavljam imali neku koordinisanu akciju. Sad, koliko bi to bilo strogo, odnosno koliko bi bilo oštro, to je sad pitanje, jer naravno... Makar bilo i na štetu Evrope. Pa dobro, da, jedno je ekonomija, drugo je da bude politika. U tom smislu što zarad nekih političkih ciljeva su ljudi spremni neke ekonomske cene da plate. I nekada i obrnuto. Tako da, ako govorimo o konkretno ukrajinskom pitanju, Evropljani bi verovatno našli neko srednje rešenje. Jer imaju, kažem, kao što je gospodin Deđanski rekao, postoje ta dva krila. Je neki koji su tvrđi u tom pristupu. Baltičke države, Poljska, Ujedinjeno Kraljevstvo koje nije u Evropskoj uniji, ali je u NATO-u. I s druge strane, ovaj kontinent. Kontinentalne države koje su nešto više skeptične, prvenstveno Nemačka, zbog te energetske saradnje. Što je generalno možda sad i neobično, ali problem je nastao još davno kada je Nemačka odlučila da samo inicijativno ugasi skoro sve svoje nuklearne elektrane, praktično će ih ugasiti sve, ako se ne varam, ove godine, poslednje koje su preostale, i time stvorili jednu veliku energetsku rupu, kolokvijalno rečeno, na svom tržištu. I zavisnost. Tako je, i onda je to nadoknađeno tim rešenjem, za sada privremenim, sa ruskim gasom, dok obnovljivi izvor energije ne uzmu veće procene. Ali kažem, to je jedna energetska odluka koja sad odlikuje na politiku. Što se tiče situacije na granici Ukrajine i Rusije, šta možemo da čekujemo? I dalje je to veoma aktualno, i dalje se ne zna kakvi će potezi biti. Imamo i posjet, evo Politika danas piše da je Makron bio u posjeti Moskvi. Kažu, rizična mirovna misija Emanuela Makrona, predlog da Ukrajina bude nešto poput nove neutralne Finske, ne odgovara sadašnjem rukovodstvu u Kijevu, ali ni Vašingtonu koji se ne odriče vojnog prisustva
sve bliže ruskim granicama, bio je u poseti i u Kijevu. Da li Makron može da utiče na ovu situaciju? Rekao je da je dobio odgovor od Rusa da oni neće uraditi, da neće prvi napasti. Pa to je sigurno. Hteli da napadnu, već bi napali. Ne najavljuješ rat godinama, pa onda napadneš. Ovde, nažalost, mislim da će biti jalova politika Makrona, iako mislim da je dobronamerna. Znači, to ću da kažem. Kad kaže Makrona, onda je ovo što smo pričali sad malo pre i gospodin Dimitrije, znači, postoje dve Evrope. Postoje Evropa koja nije pod američkom patronatom, ali se Amerike boji. To je Nemačka, Francuska i ostali. Znaju da mogu da im izazovu određene potrese i probleme. Nije to ništa novo. I oni bi hteli da izbjegnu svako bilo koju vrstu sukoba i zato pokušavaju mirovnim sporazumima da govore. I ovaj sad imali su, sem Makrona, bili su zajednički razgovori Makrona i predstavnika Nemačke, mislim, ovog Šolca i Džude iz Poljske, gde su opet se pozvali na ono što je već dogovoreno pre 5 godina, a ne sprovodi se, mislim, se zove Minski sporazum, ako se ne varam, koji je neko rešenje za deeskalizaciju sukoba, gde se pokazuje da Rusija nema pretenzije prema tome, da se traže samo prava za određene teritorije, koji su sve složili. Mi si sad pričamo, ja ću povući paralelu. Mi to isto imamo, imamo zajednicu srpskih opština, gde je sve definisano šta treba da se uradi. Mi smo sa naše strane sve uradili, sa druge strane nije ni jedna stvar. To isto i ovde varijanta. Znači, neće, Rusija i Ukrajina su se dogovorili, sada oni optužuju, ti koji su se dogovorili, kao što Kurti optužuje optužuje i Haradinaja i Tačija za nešto što je, kao oni su prijatelji Srba, mislim, zavisti to ludilo. Tako sada Zelenovski optužuje Porošenka, proglašavaju ga za izdajnika, što je napravio. To je klasična američka igra. I oni pokušavaju da nanesu štetu Evropi, pre svega. Jel to jeste, Dimitrije, američka igra neka koju oni sprovode, koju pokušavaju da... I kako vi procenjujete situaciju? Da li će biti rata o kojem se govori, pa ja ne znam, evo već mjesec dana unazad? Iz mog ugla, kako prolazi vreme, bliže sam teoriji da je Rusija eskalirala situaciju da bi mogla da ispregovara ustupke nekim drugim mestima. I da sada opcija intervencije i za Rusiju ne ide otprilike poslednja opcija, jer prvenstveno zahteve koje su poslali, koje je Moskva poslala prvenstveno Vašingtonu, manje nego što je poslala evropskim državama, su prvenstveno i usmerene na to da se njen položaj dugoročno poboljša u njenom prvom okruženju. Tako da ne mislim da je intervencija bila inicijalni povod, kako prolazi vreme. Ali sa druge strane, što se tiče evropskih država o kojima se govorilo, jer... S jedne strane, razumljivo je da oni žele jedan vid predvidivosti i stabilnosti, ako govorimo o Nemačkoj i Francuskoj, ali sa druge strane, u prethodnih 30 godina se dosta izmenilo onaj smer gde se razvija Francuska i Nemačka i smer gde se razvija Rusija, u smislu da su to sada drugačiji politički sistemi, drugačije uređenja, drugačiji medijski sistemi. Tako da mislim da je objektivno saradnje između evropskih država i Rusije vrlo mali prostor danas koji oni učitavaju da je moguće. Tako da u tom smislu Ukrajina jeste na nekom između periodu gde su građani odlučili 2014. i 2019. da bi išli na neki prozapadni kurs i proevropski kao njihove komšije iz bivših socijalističkih država, s tim što definitivno je tačno da Zelenski pokušao da napravi jedan vid diskontinuiteta odnosno na prethodnu vlast. Jer kada je potpisivan sporazum u Minsku, tada je Ukrajina bilo dosta slabijem položaju nego što je danas. I to je neka kalkulacija sadašnjeg predsjednika da pokušava da relativizuje ono što je govorio prethodni predsjednik, jer sada Ukrajina ima više prostora nego što je imala tada, jer tada više bilo spašavanje. I za kraj samo šta mislite da će u narednim danima i eto možda da kažemo i mesecima koliko traje već ovo da se dogodi i da se desi? Ja se nadam da će se naći neko optimalno rešenje između prvenstveno Vašingtona i Moskve, pa nakon toga između ruskih država i Moskve, zato što definitivno Ukrajina i ukrajinski građani bi tu bili najveći ljudi koji će najviše trpeti štete, jer već 15.000 ljudi je poginulo u sukobu unutar Ukrajine, tako da bi se to samo pokušalo dalje. Ja bih samo rekao da uopšte nije sporno, to je bitno da reći, nije sporno da je Ukrajina na evropskom putu, mislim, to niko ne spori. Problem je da Ukrajina uđe u NATO. To je osnovno. Nijedna zemlja suverena ne želi, pogotovo svetska sila, da ima na svojim granicama da ima oružje strane sile koja agresivno govori da je ta druga strana neprijatelj.
Tu je problem. E sad, mislim da Evropska unija... Može li jedna suverena država nametati drugoj? Ali sad mislim da tu Evropska unija će izvršiti na neki način. Ja se zaista verujem u to i tu bi se složio onda sa Dimitrijem, da će izvršiti pritisak na svog partnera, Ameriku. Mislim, Amerika igra na druge neke igrače, ali ipak ne može da zanemari jednu Francusku i jednu Nemačku i Italiju i, ne znam, Španiju, sad da ne nabrajamo, da će izvršiti pritisak da se spuste tenzije. I onda će i s jedne i s druge strane se spuštiti. Znači, počet će manje naoružavanje, znači neće oni slati 10.000 km odatle vojnike, a onda će ovi malo da se pomere i nekako doći će, da ne dođe samo da ne bude eksplozivna atmosfera, ali je ne isključen. Hvala mnogo, pratit ćemo situaciju, razgovarat ćemo još. Hvala vam. Hvala.